U saradnji sa Institutom za mentalno zdravlje Vojvodine iz Novog Sada, u galeriji Narodne biblioteke Novi Bečej, sinoć je održana izložba korisnika Doma za odrasle Sveti Vasilije Ostroški čudotvorac pod nazivom Sve naše boje. Iako se slikanjem bave već dugi niz godina, autori dela ranije nisu izlagali, pa je ovo prvi i najveći korak u njihovoj umetničkoj karijeri, nada se Agnes Đukićin, direktorica Narodne biblioteke Novi Bečej. Jer ja mislim da svako od nas zaslužuje da ima pravo na ličnu sreću i da ima pravo da se kreativno izražava. Bez kreativnog izražavanja nema ni lične sreće, nema ni sreće generalno. Jako je važno da ta pozitivna energija zaživi među ljudima. Jako je važno i nije to tako jednostavno ni pojaviti se i pokazati ono što radimo. Sve to što se svodi na nivo da to vide, ne znam, ono što radimo, najbliži, najuži krug naših prijatelja i rodbine, to je jedna stvar, ali izaći pred ljude, vi morate da imate jednu dozu hrabrosti da podnesete i uspeh i poraz. Ona dodaje da su predstavljena četiri različita slikarska senzibiliteta kroz radove kojim se ni jedna ustanova ne bi postidela, sa čim se složili direktorica Doma za odrasle Sveti Vasilije Ostroški čudotvorac Ljiljana Bognić. Korisnici usluge stanovanja uz podršku svojim radom i napretkom pokazali su da je ovaj projekat kao deo procesa deinstitucionalizacije pravi potez, kaže Ljiljana. Ja se i naša ustanova i eto moji korisnici zahvaljujemo Agiki koja je na jedan sjajan način nama pomogla da promoviše njihovu kreativnost i stvarno toliko jedna topla priča, toliko jedan topao uvod, topao prikaz tih ljudi da sam ja ostala bez reči. Smatramo da izlaskom iz ustanove i životom u jednoj kući sa sebi dragim osobama da podstiče njihove emocije, postiče njihovu kreativnost, postiče ih da na drugi način oživljavaju život. Znači, oni ulaskom u dom ulazu u jednu regresiju, uvek kažem da ulazu u regresiju jer zaboravljaju na sve. Znači, žive kao u hotelu, jednostavno nekad imam utisak da ih život ne dotiče. Znači, piju kafu, sede, puše, toliko su slabi ti socijalni kontakti. Evo sad, za ove 2-3 godine koliko imamo stanovanje uz podršku, toliko smo primetili razliku na tim ljudima da je to stvarno izuzetno, izuzetno pozitivno i da treba i dalje podržavati ovu transformaciju ustanove. Izložba je spoj radova četiri autora, Igora Nikolića, Mladena Belića, Ružice Stevanović i Igora Perišića, a realizovana je u nedelji Festivala mentalnog zdravlja kao jedna od manifestacija posvećena ovoj temi. Za ovako uspešnu izložbu direktno su zaslužne radni terapeut Dijana Lalić i socijalna radnica Marija Cucin. Izložbom Sve naše boje smo želeli da predstavimo njihovu kreativnost i da pokažemo da je svaka slika priča za sebe, koliko je emocija, ljubavi, mašte uneto u svaku njihovu sliku. Jako je lepo raditi sa tim ljudima i želim da i dalje radim i da sve naše boje još dugo, dugo budu naše boje. Dosta radova naših korisnika je prodato, čemu se oni najviše i raduju i naravno da to jeste veliki podsticaj za njih kad su vidjeli da ovoliko ljudi, ovoliko građanstva je došlo, da vidi njihov rad, da se upozna sa njima, da popriča sa njima, to njima zaista mnogo znači i onako mislim da će i ostali dobro razmisliti i pretpostavljam negde smoći i hrabrosti i snage da svoje radove prikažu. Jer mi zaista imamo puno korisnika koji se bave i slikarstvom i vajarstvom i eto, to je sad negde je sledeći naš zadatak da se vide i njihovi radovi. Za razliku od prethodne godine, kada se u Velikoj hali Spensa održala samo jedna centralna manifestacija, ove godine organizacija nešto drugačija, objasnila je Dragica Jovišević, psihološkinja Instituta za javno zdravlje Vojvodine iz Novog Sada. Ove godine Institut za javno zdravlje Vojvodine u saradnji sa oko 40 ustanova i organizacija organizuje festival mentalnog zdravlja po sloganom Kako smo u svetu koji se menja i festival je u stvari namenjen svim generacijama i program je zaista bogat. Tu su razne filmske projekcije, pozorišne predstave, izložbe kao što je ova na kojoj smo sada, ali i brojne radionice i većina dešavanja u Novom Sadu, ali je naša želja da se, mislim,
prosto integrišemo u festival i neke druge sredine, pa je tako Novi Bečej nam se priključio i to nam je jako drago. Nadam se sledeće godine i više drugih opština i možda i sela se priključiti našem festivalu.